Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Dobar dan. Ovog vikenda u našem gradu se održava jedan od najvećih kongresa anestezijologa, kažu i u svetu, jedan od 10 najvećih u svetu, a svakako najveći u Srbiji. 10. put ovog vikenda u Nišu će se okupiti anestezijolozi i drugi lekari i razgovarati o svemu onom što im nosi pre svega njihova profesija, a ono što jeste negde problem i o čemu se priča prethodnih dana, o čemu pre svega profesor dr. Radmilo Janković, direktor ove klinike u Nišu, priča, jeste nedostatak anestezijologa na nivou Srbije. Kaže, u Srbiji fali 200 anestezijologa i svakako bi prijem novih lekara doneo i doprineo manjim listama čekanja na operacije. Anestezijolozi su definitivno u godinama korone bili prvi na udarnoj liniji sa ovom bolešću, a mi ćemo danas ugostiti jednu od njih, doktorka Milena Stojanović. Možda će vam biti poznata kad je budete videli, zato što je u vreme korone ona itekako bila pre svega aktivna, ali i aktuelna medijima zbog one fotografije sa maskom. U svakom slučaju, mi ćemo danas najaviti ovaj veliki kongres i pričati o svemu onome što posao anestezijologa nosi i donosi i iz ugla lekara i iz ugla pacijenata. Dobro nam došli. Institut Niška Banja briše granice između lečenja i uživanja. U novom wellness studiju, pored saune i različitih vrsta masaža, nudimo okupanje u blago mineralizovanoj vodi i opuštanje u novoj, slanoj sobi. Dođite da uživate. Sigurno, lako i zabavno. Bezbedan prostor za najmlađe uz specijalni daljinski. E.ON paketi, 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. Nagrađivani E.ON box koji svaki TV pretvara u smart TV. E.ON paketi, 15 meseci u pola cene. Samo uz SBB. To može samo Total TV. Šta? Da ti nabaci akciju 12 meseci vrhunskog sporta i zabave za 899 dinara. A tu je i Pink paket promotivno na 24 meseca uz ekstra ili premium paket. Uživaj u svemu u ovome na dva televizora, bilo gde u Srbiji. Ili najviše uređaja uz E.ON aplikaciju. Total TV. Bomba! Doktorka Milena Stojanović, anestezijolog sa nama. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla. Ajmo da krenemo od ovog kongresa. Ovo nam je povod za gostovanje. Ima tu još mnogo tema, ali prosto ovo jeste jedna zaista velika stvar, pre svega za struku, ali i za ceo naš grad, s obzirom na to da ćemo imati negde oko 1000 lekara okupljenih na jednom mestu, jel? Pa tako je. Evo, mi se okupljamo po 10. put sada, jubilari 10. put u Nišu. Naš kongres anestezijologa nije samo za anestezijologe. Tu godinama unazad i evo i ove godine gostuju i internisti, pre svega i kardiolozi, tu su i onkolozi, posle evo COVID-a imat ćemo i goste koji su infektolozi. Tako da veliki broj ne samo anestezijologa iz zemlje, veliki broj anestezijologa iz inostranstva, velikih svetskih imena. Tu imat ćemo prilike da ja kao eto nekada specijalizant, sada već specijalist anestezije, da učimo o ljudima čije to radove čitamo u svetskim časopisima. Sada eto imate mogućnosti da ih uživo upoznate i čujete novini i sve ono što se radi u inostranstvu. Da, ja pretpostavljam da je u stvari ovo velika stvar za struku pre svega, jel? Pa znate kako, svakako da. Meni nije ovo prvi kongres na kome učestvujem. Sećam se nekada te davne 2013. godine, stvarno nisam znala sa čim se srećem. Nama je profesor Janković, eto mi smo bili studenti završnih godina, trebala mu je neka organizaciona pomoć, pozvao, mislim da smo bile nas 8 devojaka,
studenti prvi put na nekom takvom skupu, prvi put čujete šta je u stvari anestezija, čime se bavi anestezija u tom trenutku, naravno to se menjalo godinama. Ja sam i tada već shvatila da velika imena dolaze u Niš, da profesor Radmilo Janković stvarno dovodi eminentne ljude i predavače. I sad kako je o vreme odmicalo, kako sam ja naravno odlučila da upišem tu specijalizaciju, kako sam krenula da učim i u stvari čitate, što bi se reklo, ono, lekcije svih tih ljudi, u stvari shvatate negde u glavi da ja znam ovog čoveka, eto, sa kongresa i sa svih tih predavanja, tako da već sada iz ugla specijaliste i nakon eto, deseta godina kako sam u svetu medicinu, u svetu anestezije konkretno, stvarno i meni, a mogu da zamislim kako je tek našim sada mlađim kolegama, specijalizantima, jedna stvarno velika stvar. Da. E sad, ono što je važno i o čemu se prethodnih dana takođe puno priča, to je da je anesteziologija mnogo napredovala i ono što se negde naglašava jeste kad običnom čoveku kažete anesteziolog, da, to je onaj lekar koji nas uspavljuje. Međutim, mnogo je drugačije to u odnosu na pre 20, 30, 10 pa i poslednjih godina. Dakle, napreduje se puno u tom smislu i anesteziolog sada nije samo anesteziolog, jel? To vam i specijalizacija negde kaže. Tako je. Ranije je i anesteziolog, kao što sami rekli, nosio zvanje anesteziolog i na našim pečatima, odnosno faksimilima, je pored imena i prezimena stajalo anesteziolog. Danas smo mi specijalisti anesteziologije, reanimatologije i intenzivne terapije. Pored toga, nakon završene specijalizacije imate mogućnost odabira i neke od subspecijalizacija, kao što su recimo anestezija u kardiotorakalnoj hirurgiji, kao što je pedijatrijska anestezija ili terapija bola, tako da intenzivna medicina, odnosno intenzivna terapija, tako da možete biti i subspecijalista u okviru same anestezije. Lepo ste rekli, nekada anesteziolog je značilo to samo spavati i probuditi pacijenta. Danas je to mnogo kompleksnije i podrazumeva sagledavanje pacijenta u čitavom tom jednom, kako mi kažemo, perioperativnom periodu. Preoperativno, intra i postoperativno, to jest od trenutka kada pacijent dođe u bolnicu, odnosno dođe radi određene hiruške intervencije u ovom slučaju, pored hirurga koji je naravno tu da ostvari prvi kontakt sa pacijentom, dolazi anesteziolog koji obavlja te prve preglede pacijenta, priprema pacijenta za hirušku intervenciju, to je taj preoperativni deo, onda ide to zvanično uspavljivanje, mada ne mora baš uvek svaka anestezija da ide sa uspavljivanjem. Tu ste sa pacijentom da bezbedno prođe ta sama hiruška intervencija i onda ide taj postoperativni tok, odnosno veliki broj pacijenata zahteva sagledavanje od strane anestezijologa u postoperativnom toku, naročito koliko se radi o pacijentima koji imaju više komorbiditeta, odnosno više pridruženih bolesti, ukoliko se radi veće hiruške intervencije, naročito koliko govorimo o malignitetima, ukoliko se radi o pacijentima sa traumama, ti pacijenti odlaze u jedinici intenzivne nege i tu opet nastupaju anestezijolozi, jer smo mi, kao što sam napomenula, i intenzivisti. Znači, mi smo ti koji sagledavaju pacijente, u ovom slučaju se radi o najteže obolelim pacijentima, u jedinicama intenzivne nege. Da. E sad smo došli do korone i do te priče. Nismo se dogovarali da ćemo pričati o tome, zato što prosto vi jeste, ja ću reći, poznato lice u tom smislu, jer je ona maska, odnosno vaša fotografija sa posle vremena, ne znam koliko, to ćete nam vi reći, provedenog na intenzivnoj nezi, kada ste skinuli masku, onda je ta fotografija maltene obišla ceo svet, ja moram tako da kažem, ali definitivno anestezijolozi jesu bili u prvim borbenim redovima kada je bila korona i verujem da ste tu proživeli i preživeli razne situacije. Prosto niko nije u tom trenutku znao sa čime se hvatamo i sa kime se hvatamo u koštac i to jeste bilo nešto što je u tom trenutku bilo strašno. Pretpostavljam da sada iz ove perspektive nemamo drugačiju sliku, ali prosto kad se utisci ti neki slegnu, onda možda možemo i da budemo malo objektivniji, jel? Pa znate kako, 3 godine u COVID sistemu i u COVID zoni i pod skafanderima, sada da, deluje malo drugačije. Tada je stvarno bilo zastrašujuće. Sećam se tih prvih naših organizacionih, što bih ja rekla, dogovora između svih. Ja sam tada bila jedan od najmlađih specijalista na klinici.
sećam se tih poruka koje su počele pristižu od profesora Jankovića koji je dobio ulogu koordinatora COVID bolnice u Nišu, odnosno kasnije u Kruševcu. Tih prvih poruka kako će se formirati ekipe, ko će prvi ulaziti. Sećam se toga da i sam rekao, mi ne znamo šta nas čeka. Ono što otprilike znamo, podelit ćemo među sobom, ono što smo čuli, to su bili tada podaci, čini mi se, iz Italije i iz Kine, neki prvi kako se leče ti pacijenti, kako se sagledavaju, ali sve je to u domenu teorije. Onog trenutka kad smo obukli skafandere i ušli unutra, onda vidite pravog COVID pacijenta. Vi donekle jeste učili tu intenzivnu terapiju, ne donekle, nego ste svakako intenzivista, ali ovde ova bolest nije hiruška bolest. Ovde se radi o infektivnoj bolesti pre svega, internističkoj bolesti, znači bolest koja napada, tako smo bar mi mislili u početku, pluća, imate jednu upalu pluća sa kojom vi trebate da se nosite, vi kao anestezijolog, obzirom da je veliki broj pacijenata završavao na famoznim respiratorima, to jest na mehaničkoj ventilaciji, a jedini koji obezbeđuju disani put i stavljaju pacijente na mehaničku ventilaciju su upravo anestezijolozi. Kasnije smo shvatili da to nije samo respiratorno oboljenje, da je to jedno sistemsko oboljenje, sistemska infekcija. Tako da jeste bilo teško, ali utiska sam da smo preživljavali dežurstvo po dežurstvo. Jednostavno nemate mnogo vremena da mislite između tih dežurstava. Radili smo na treći dan 24 časa, imate dovoljno vremena da negde sebe malo rehabilitujete, vratite snagu, energiju i onda opet ulazite u COVID. Inicijalno 4 sata ne deluje mnogo, ali pod tim skafanderima i tim maskama, zato se svi sećate te moje fotografije, apsolutno nismo znali kako se to namešta, gde se stežu ti kaiševi, kako, nismo znali s čim imamo posla, tako da malo smo iz straha bili predostroženi, pa smo te maske malo više stezali, zato je tako i ta fotografija eto nastala. U svakom slučaju, tada jeste i Srbija donekle i ljudi u svetu su dodatno čuli za to ko je anestezijolog. Sećam se nekad rada nekog gde sam pročitala da 9,6% ljudi zna ko je anestezijolog, šta je u stvari posao anestezijologa i svakako posle COVID-a jesu ljudi postali svesni postojanja anestezijologa. Bili smo u prvim borbenim redovima, naravno, tu su sa nama bili naši kolege infektolozi, pulmolozi, ali svakako jedinica intenzivne nege sa najteže obolelim pacijentima bili su anestezijolozi. Ja bih rekla da možda ljudi u Srbiji, u svetu znaju ko su anestezijolozi, ali da je negde, u stvari su postali svesni u toku korone koliko je anestezijolog važan, jel? Odnosno upravo ovo kada se radi o toj intenzivnoj nezi i o toj vrsti vašeg posla, jel? Pa tako je, u suštini to je ono što se i promenilo. Ranije smo bili anestezijolozi koji su radili samo operacioni blok. Znači, vaš je samo da pacijenta provedete bezbedno kroz hirušku intervenciju. Nakon toga intenzivna nega bi pripadala hiruzima. Upravo je to ono što se promenilo. Tako da, kažem, intenzivna terapija, intenzivna nega jeste jedan dodatni i ja mogu slobodno da kažem i teži deo anestezije. Donekle operacija je, kažem, ima svoj početak i kraj u najvećem broju slučajeva. Potrudit ćete se, daćete svoj maksimum da to po pacijenta prođe najbolje što može. Nekada stvarno najveća noćna mora nastaje kada tog pacijenta dovedete u jedinicu intenzivne nege. Tek tada kreće prava borba za njegov život i mogu reći da kada se često radi o traumama, o traumatizovanim pacijentima koji budu podvrgnuti hiruškim intervencijama, a onda dođu u intenzivnu negu, onda imate i taj dodatni pritisak rodbine, odnosno u trenutku traume i same hiruške intervencije, naravno, rodbina nije bila tu i tek onda dolazi u intenzivu, odnosno ispred jedinice intenzivne nege, gdje oni sami u jednom šoku shvataju šta se desilo i onda očekuju objašnjenje šta, kako dalje sa tim pacijentom, kakva je stopa preživljavanja, šta će biti s njim, tako da, kažem, zaista prava borba kreće nekada u jedinici intenzivne neke. Je li to u stvari najteži deo vašeg posla, moram da vas pitam? Sada je ovo pitanje na koje bi trebalo da odgovorite iz iskustva, jel? Da li mislite na intenzivnu? Da. Pa mogu reći da da. Da. Zašto? Opet kažem, hiruška intervencija ima tu neku dužinu trajanja. Taj vremenski period vas drži adrenalin. Ukoliko se naravno i nešto neočekivano krene da dešava u sali, a dešava se naravno. Ali nekako kad dođete u intenzivnu negu, taj adrenalin krene da se spusta i vi, u stvari sad i vi, postajete svesni šta sve dalje može da se dešava. Tako da,
broj smrtnih slučajeva se svakako dešava u jedinicama intenzivne nege kad god bi na nekom odjeljenju hirurgije, pošto smo mi naravno uglavnom vezani za hirurgiju, krenulo pogoršanje stanja nekog pacijenta, takav pacijent hitno sa tog odjeljenja biva prebačen u našu jedinicu intenzivne nege i, kažem, upravo taj najveći broj smrtnih ishoda i tog neželjenog, da kažemo, toka se dešava u jedinicama intenzivne nege, a vi ste ti gde ste kao i intenzivista i reanimatolog prvi koji se srećete sa potrebama reanimacije koja zaista često, ukoliko se naročito radi o pacijentima sa teškim dodatnim bolestima, često završava letalnim ishodom. Tako da taj emotivni moment, mislim, vi možete to donekle kontrolisati, ali stvarno nekada to bude jače od vas. Nekada se i vežete za pacijente, a da niste li bili svesni da ste se vezali i stvarno zna da bude jako teško kada izgubite borbu. E, to je ono oko čega obični ljudi vrlo često razmišljaju. Mi stalno imamo te neke filmove i serije o radu lekara i prosto čini se nama laicima da je najteže to kad pacijent umre, a onda posle toga vi kao lekar to treba da saopštite rodbini, odnosno najbližoj porodici. To je nešto što se takođe, pretpostavljam, uči na fakultetu, ajde da tako kažem uslovno, jel, ali je kada se nađe, naročito mladi lekar u toj situaciji, to je nešto sa čime bi se trebalo izboriti i prosto nije lako, jel? Nije lako, naravno, ali iz mog ugla to se ne uči. To ne postoji knjiga, niti postoji nečija reč koju ćete vi preuzeti, uzeti kao svoju, način na koji biste vi nekome saopštili da su izgubili svog voljenog. Lično meni je mnogo teži moment kada izgubimo borbu i kad sam ja još uvek sa tim pacijentom tu. Znači, u trenutku kada vi shvatite da je taj čovjek izgubio život. To je meni najteži moment. Onda ide jedan period stabilizacije lekara, u ovom slučaju anestezijologa, gde vi morate da udahnete duboko 3 puta pre nego što uopšte izađete i kažete rodbini, jer morate donekle bar pokazati da svakako imate empatiju prema ljudima, a s druge strane da se potrudite da i vi ne zaplačete. Bilo je više situacije, naročito ukoliko se radilo mladim ljudima, gde je mukotrpna borba svih nas. Mi se smenjujemo u jedinicama intenzivne nege, na dežurstvima, u prepodnevnim satima, tako da mi zvanično imamo često pitanja rodbine, koji je lekar koji vodi nekog mog u jedinici intenzivne nege? Ne postoji jedan lekar, mi se smenjujemo. Tako da svaka borba i bitka koju smo dobili je bitka svih nas, naše klinike za anesteziju. Tako je, mi imamo svakog dana jutarnje raporte i popodnevne. Znači, pre početka, ujutru, pre početka smene i na primopredaj dežurstva, gde se svaki slučaj ponaosob, naročito komplikovani slučajevi, diskutuju. Gde su tu i, kažem, i stariji kolege koji imaju više iskustva, svako daje svoj predlog, način lečenja, terapije, da, kažem, damo svoj maksimum za svakog pacijenta. Kažem, nekada stvarno izgubite bitku, naročito koliko se radi često o mlađim ljudima, to su uglavnom traume, gde se to toliko brzo odigra da ni vi niste svesni da se to desilo, morate da ispred saopštite rodbini, rodbina koja je već tu, koja čeka. Tako da to jednostavno se ne može naučiti. To je jednostavno nešto ljudsko što vi imate u sebi, način kako ćete vi saopštiti rodbini, ja mislim da je svojstven za svakog od nas, svakog lekara. Da. Pominje se vrlo često izgaranje na poslu kada su anestezijolozi u pitanju i prosto kažu da sada i lekari čak idu ne samo na privatne klinike nego u inostranstvo i tako dalje, nešto ćemo kasnije o tome, ali to izgaranje na poslu se dešava iz nekoliko razloga. Pre svega vi morate biti jako koncentrisani za vreme te operacije i to nije lako. Posle toga to praćenje i ta treća stvar o kojoj smo upravo govorili, a to je, nećemo reći često umiru pacijenti, ali prosto takva je situacija da se i to dešava, jel? Pa, znate kako, izgaranje na poslu sa, naravno, prisutno verovatno u svakoj grani oblasti medicine. Kod nas, ja kao mladi anestezijolog još uvek nisam baš nešto kompetentna da pričam o tome, obzirom da sam tek 10 godina u anesteziji, ali mogu opet se vratiti na priču o COVID-u. Zašto? Zato što smo mi 3 godine bili u tome i bez dana odmora i predaha prešli u zelenu zonu.
i nastavili zajedno sa kolegama hirurzima operacije, jer su liste čekanja se napravile za te 3 godine. Prioritet je bio lečiti COVID pozitivne pacijente. Tako da nastavljate punom parom, dajete sebe maksimalno, da onda sad ovu listu čekanja koliko toliko možete, koliko u mogućnosti da vi to smanjite. I ono što ja kažem, što je do nas, radimo ne samo regularno u toku prepodneva, odnosno koliko traje jedan radni dan, 8 sati, nego se mnoge elektivne, to jest hladne hiruške intervencije, radi u popodnevnim satima, rade na dežurstvima, jer se nije stiglo u prepodnevnim satima. Tako da, zaista, COVID jeste napravio jedan veliki problem što se tiče tog izgaranja na poslu, jer vi jednostavno niste imali vremena za restauraciju, da se vi kao lekar posvetite sebi, da se vratite u jednu normalu, da biste se vratili kao takav svojim pacijentima na poslu. Pretpostavljam da je mojim starim kolegama, naravno, to još i teže palo, obzirom da dugo godina rade, pa ih je onda zatekao i COVID, a onda opet nastavak celog tog sistema rada koji sam prethodno napomenula, tako da neizbežno da, i jeste tačno to da veliki broj ljudi ide, odnosno anestezijologa prelazi u privatnu praksu. Verovatno su uslovi u privatnoj praksi nešto lakši, povoljniji, pretpostavljam, a da je plaćenost donekle ista ili čak koliko sam čula i viša u privatnom sektoru, tako da i za vreme korone je dosta kolega naročito u Beogradu prešlo u privatne prakse. Da, zašto ste vi baš odlučili za anesteziju? To me zanima. Je li to negde bila, da kažem, ajde prva želja ili je ispalo, ne znam, spletom okolnosti? Prva je jedina. Ja često znam da kažem i za tri života anestezijolog. Ja sam anesteziju odabrala kao volonter, odnosno kao volonterska specijalizacija, ja sam je odabrala. U to vreme, te 2014. i 2015. je ministarstvo posle dužeg niza godina raspisalo konkurs za volonterske specijalizacije iz deficitarnih oblasti medicine. To je značilo da platite, odaberete specijalizaciju koju hoćete, platite i prime vas na tu kliniku gde vi hoćete da specijalizirate, da postanete specijalista. To vam u tom trenutku nije garantovalo posao, jednostavno garantuje da će vas tamo ti profesori naučiti i da ćete vi postati specijalista. Gde ćete raditi, to je naravno znak pitanja. U tom trenutku, te 2014. godine, verovatno pod utiskom tog kongresa koga smo pomenuli na početku, te 2013. ja opet neizostavno kažem profesora Radmila Jankovića, koji je meni bio profesor na urgentnoj medicini, je tako i krenulo i sve. Čak sam ja na njegov poziv, on je meni pitao da li bih ja volela da upišem anesteziju, gde ja u tom trenutku stvarno nisam znala tačno šta sve znači biti anestezijolog, osim onoga što sam videla malo na tom kongresu, što sam i ja gledala po filmovima kao i vi. I onda kad sam je bukvalno videla na listi deficitarnih grana, kažem, hajde da to bude to. Apsolutno nije postojala ni jedna druga grana koju bih ja u tom trenutku upisala, i vidim da sad i moji kolege, posle COVID-a manji broj njih odabira anesteziju, ali oni koji su odabrali anesteziju, odabrali su to onako dobro promislivši i 100% su sigurni u sebe da žele da budu anestezijolog. Žele samo to i ništa drugo, da. Dobro, za nas je anestezijolog neko ko nas uspavljuje, kad kažem za nas, znači za obične ljude, i neko ko prati taj neki postoperativni tok, i to jeste nešto što je definitivno, ali evo, ja sam imala 3 takozvana uspavljivanja i tako dalje, i prosto zaista mogu da kažem da su lepa iskustva sa svim anestezijolozima, prosto to jesu neke stvari, to jesu definitivno ljudi koji dobro rade svoj posao i ulivaju poverenje. I to je negde vrlo važno, jel? Da vi ulijete poverenje svom pacijentu onda kada on krene na operaciju, jer nije zgodno ono kad nam kažu brojite do ne znam koliko i tako dalje, pa posle toga to buđenje i sve te neke stvari koje nam se posle toga dešavaju, ali kada vam lekar, odnosno anestezijolog, ulije poverenje, onda se i sve te neke stvari lakše podnose, jel? Tako je, onda se vraćamo na ono, morate da radite ono što zaista volite. Ja kažem, meni je veliki broj pacijenata prođe svakodnevno kroz, da kažem, operacioni blok, i jednostavno se srodite sa svim tim ljudima koji su u, da kažem, u tom problemu, imaju potrebu za hiruškom intervencijom, i nekako smetnete s uma da je tom pacijentu njegova ta operacija možda prva i jedina u životu, a da je vama, ne znam, 1001. Tako da se u tom trenutku podsjetite, ok, svaki čovjek je naravno za sebe poseban,
svako proživljava neke svoje strahove, neka svoja razmišljanja, nije spavao prethodne noći, plaši se, veliki broj ljudi se plaši da će biti budni u toku anestezije, da eventualno neće moći da nam stave do znanja da su budni, što je apsolutni, apsolutni nonsens. A to je realan strah? Ne. Ne. Sada sa modernom, da kažem, anestezijom, modernim načinima praćenja dubine anestezije, znači mi svakako možemo sa sigurnošću da kažemo da pacijenti neće biti budni u toku hiruške intervencije. Uh-huh. Druga stvar, neće osjećati bol. Da. To je ono što plaši ljude. Biću budan, ok, negdje ću da čujem šta hiruzi rade, ali druga stvar, boleće me, a ja neću moći da kažem da me boli. Uh-huh. Ne, pre svega nećete biti budni, to je sigurno. Druga stvar, neće vas ništa boli. Da, ali sada imamo i drugačije anestezije. Sada više nismo stalno u tim totalnim anestezijama i to je za nekog je to možda za straha, za nekog nije. Prosto mi sada imamo razne vrste i stalno nam se pojavljaju te neke nove varijante, jel? Varijante. To je upravo napredovanje anestezije. Ja kažem uvek ta opšta anestezija, kako kažu, bio sam pod totalnom anestezijom, to je zvanično opšta anestezija, kraljica anestezija. Jednostavno, kada nemate izlaza za neku drugu vrstu anestezije, pribegava se opšta anestezija. Ali prva stvar koju svaki anesteziolog pita pacijenta, da li želi da bude uveden u opštu anesteziju ili, ukoliko postoji neki način da se sprovede regionalna anestezija, da li mu to odgovara? Kada kažemo regionalna, znači da blokirate, odnosno, te senzorni impulsi, odnosno bolni impulsi samo određenog dela tela. Eto, i što spadaju... pacijenti pre biraju? Često znaju da kažu, ma uspavajte me, neću ništa da čujem. Da. Tako je. Mm-hmm. Tako još je... uvek. Da. Još uvek. Idemo, pretpostavljam, ka tome da ćemo razmišljati drugačije u nekoj budućnosti. Pa ja opet kažem, na mladima svet ostaje. Počeš od trudnica, znate, već svi su čuli za famozni epidural, spinal. Nekada ranije carski rez morao da se radi u opštoj anesteziji. Sada evo imate veliki broj carskih rezova, pošto ste vi spomenuli carski rez. Možda se radi i u spinalnoj i epiduralnoj anesteziji. Znači, majka može da bude budna, svesna, obezboljena. Ono što je bitno, nju neće boleti taj carski rez, ali opet će moći da bude svesna trenutka rađanja svog deteta i ono kada ginekolozi vade bebu iz stomaka i pokažu je majice, a majka kažem, s jedne strane je tu uz rođenje svog deteta, a s druge strane je obezboljena. Tako da, to su sve neke lepše strane anestezije. Znači, vi morate predočiti vašem pacijentu šta može očekivati od opšte anestezije, šta može očekivati od tih različitih vidova regionalne anestezije. Bitno je da neće da ih boli. Da li će biti svesni ili će biti pospan ili će biti u totalnoj anesteziji, to je već, da kažem, dogovor između anestezijologa i samog pacijenta. Ali morate im uliti veru u to da njih neće boleti sama hiruška intervencija. Da, i to je nešto čega se najviše plaše. Bol, svakako. Bol. Mislim da je to naravno božanski dar da čoveka koji je u bolnim mukama obezbolite, a to je svakako naš posao. Da. E sad, mnogi se boje da se neće probuditi iz anestezije. Postoji takvi strahovi, jel? I to je nešto što je, evo, vi ćete nam objasniti, ne znam koliko realno, ali prosto kažu, ma, da li će to biti ili neće, prosto. Pa znate kako, zavisi pre svega od hiruške intervencije. Naravno, lekove koje dajemo za uvod, za održavanje iz anestezije u trenutku kada prestanemo s administracijom tih lekova, organizam ih na određeni način eliminiši i pacijenti kreću da se bude iz anestezije. Nekada je poželjnije, naravno, zato kažem, u zavisnosti od stepena povrede ili hiruške intervencije, nekada je poželjnije da pacijenta ne probudimo u operacionoj sali, nego se u takvom uspavanom stanju, odnosno anesteziju vodi u intenzivnu negu i onda ide jedan proces laganijeg buđenja, naročito opet pominjem pacijente koji imaju dodatne komorbiditete, koji ne smete dozvoliti velike varijacije krvnog pritiska, skok krvnog pritiska u toku buđenja iz anestezije, pa onda kažemo, ok, u operacionoj sali možda čeka neka druga hiruška intervencija, da ne bismo žurili takvog pacijenta, budimo laganije u izvan operacionoj sali, odnosno u jedinici intenzivne nege. Ali svakako ne možete sa sigurnošću reći da ćete sigurno probuditi svakog pacijenta ako uzmete u obzir da veliki broj teških hiruških intervencija može da se završi, ne daj Bože, smrtnim ishodom. Sama hiruška intervencija nekada može biti toliko zahtevna, pacijentovo uopšte stanje toliko loše, ali svakako to je sve, da kažem, u domenu ne samo anestezijologa, već i hirurga. Znači, mi ovdje ne radimo sami, radimo zajedno sa hirurzima. Znači, ne postoji pacijent koga nismo uspavali.
To je činjenica. Da li će se i kako će se izbuditi iz anestezije zavisi od mnoštva faktora, pre svega od operacije i od opšteg stanja samog pacijenta. Ali postoje neki komplikovani slučajevi, bar sam ih ja, neću reći sretala, ali čula da neki ljudi ne smeju da se uvode, na primjer, uopšte u anesteziju ili su njihovi slučajevi iz nekog razloga komplikovani. Ja sad ne znam tačno te razloge, ali prosto nešto postoji. I verujem da i u tom smislu napredujemo, jel? Pa svakako da se napreduje u smislu pronalaska novih lekova, novih, da kažemo, device-a, to je uređaja kojim ćete vi pratiti različite funkcije rada srca, pluća, eto dubine anestezije, to da, ali često i meni znaju da kažu tako pacijenti, ja sam nekada čuo ranije da vi mene ne smete da uspavate bez nekog detaljnijeg objašnjenja ili medicinskog kartona gdje bismo mi pročitali zašto, ko je doneo takvu odluku da pacijent ne može biti uveden u opštu anesteziju. Meni prvo što pada na pamet je alergija. Možda je neko alergičan na neki lek, pa ne može biti uspavan. Ali imamo sijaset lekova. Što ove lekova koje dajemo putem ono što ste vi rekli, maska i uspavljivanje putem inhalacionih anestetika, što putem anestetika koje direktno dajemo na venu, tako da uvek postoji alternativa. Tako da to ipak mislim da je samo mit, da pacijent ne može biti uspavan. E sad postoji druga stvar, da opšta anestezija može nositi sa sobom određeni rizik ukoliko se recimo radi o teškim pacijentima, odnosno pacijentima koji imaju teške dekompenzovane bolesti. Dekompenzovana znači da pacijent mora se operiš u tom trenutku, a neka bolest, recimo može da bude dijabetes, može da bude srčana slabost, može da bude bubrežna slabost, nije, da kažemo, dovedena u red. Odnosno, ta bolest je zapuštena, nije stavljena pod kontrolu, a pacijent mora da bude operisan iz nekog razloga. E upravo tada pričamo o pacijentima čiji perioperativni, postoperativni tok ne možete predvideti. Kako će se on probuditi, u kom trenutku će krenuti možda nešto loše da se dešava, tu već ne znate. Tako da takav pacijent, ukoliko imate dovoljno vremena, odredite taj menadžment tog pacijenta, odnosno vi zajedno sa konsultantima, u ovom slučaju da li će to biti endokrinolozi, kardiolozi, sagledate tog pacijenta iz svakog ugla, uredite sve dodatne dijagnostička ispitivanja i pripremite pacijenta da u što boljem stanju bude operisan. E nekada to nije moguće, kada se radi o hitnoj hiruškoj intervenciji, a pacijent je već u tom nekom dekompenzovanom stanju, tada možete očekivati neke komplikacije u postoperativnom toku. Šta je najljepše u ovom poslu? Moram i to da vas pitam. Najlepše u ovom poslu, verujte mi, je kada naše sestre i bolničari izvoze pacijente iz intenzivne nege, on vam mahne. Jer uglavnom svi mašu. Pošto provedu određeni broj dana kod nas, onda se oni nekako postaju familijarniji sa svima nama koji radimo intenzivne nezi, kažem i medicinskim sestrama i bolničarima, čak znaju i po imenima. I onda kad odlučimo da ga pustamo, oni znaju često pitaju kad ću ja na odeljenje, kad ću ja na odeljenje, onda kažete dobro, danas smo se dogovorili, danas ste dobro, juče ste bili dobro, sad je taj trend poboljšanja kod vas prisutan, e vi idete danas na odeljenje, bukvalno jedva čekaju, kažu hajde doktorka, potpišite jednu već tu listu da ja odem odavde, potpis liste, zovemo s odeljenja da dođu, izvoze ga krevetom i onda doviđenja da se vidimo u nekim boljim uslovima i nekim drugim okolnostima. Eto to. To je, što bih ja rekla, dobijena borba. Naravno, ne završava se tu, naravno i odeljenje i boravak na odeljenju nosi sa sobom svoje poteškoće i svoje rizike, ali kažemo, prošao je taj najgori period boravka u intenzivnoj nezi. Da. Kažu, u Srbiji nedostaje 200 anestezijologa. Ministarstvo zdravlja je sačinilo i listu specijalizacija koje su u deficitu i anestezija je upravo na prvom mestu. Ja nisam sigurna da li je bila na prvom mestu, ja mislim da jeste. Jeste i sada je, jeste. I ostala je. Tako je, liste čekanja su prisutne svuda, ne samo u kliničkom centru u Nišu. Da, rješenje je upravo u zapošljenju novog kadra i novih mladih ljudi. Mi imamo svakako i veliki broj operacijnih sala, svakoga dana radi sve sale punom parom, kažem posle COVID-a naročito, primili smo dosta mladih lekara koji su među vremenu postali specijalisti u posljednjih par godina, ali to nije dovoljno. U periodu pre 2014. to kažem pre mog započinjenja volonterske specijalizacije, bila je ta zabrana zapošljavanja, mogli ste dobiti specijalizaciju samo ukoliko ste bili u stalnom radnom odnosu minimum od 2 godine i tu se stvorio taj jedan vakum koji je godinama ne možemo da nadomestimo, iako primamo mlade ljude, mali je broj kolega koji odlazi u penzije, odnosno na ono koliko je recimo naša klinika dobila mlađih specijalista,
ali opet to nije dovoljno. Tako da samo školovanje novog kadra i zapošljenje novih ljudi bi smanjilo sve te probleme. A jel mladi ljudi ne žele da specijaliziraju anesteziju ili je nešto drugo u pitanju? Ili je prosto sada to što ste rekli, napravio se problem pre par godina pa sada treba da sustignemo sve to i da se situacija ipak popravi? Pa, kao što sam malo pre rekla, posle COVID-a mislim da su malo ovi mlađi posustali kako su saznali šta radi svoj anestezijolog, gde on to sve mora da se nađe u svakom trenutku, ta intenzivna nega, taj COVID koji je konstantno bio na televizorima, ništa tu nije prikazano kako nije sve zaista bilo tako. Imam utisak da je malo opalo to interesovanje za anestezijom, ali generalno, sveobuhvatno, interesovanje mlađih ljudi je itekako prisutno. Mi imamo dosta dece koji dolaze kao studenti naša dežurstva, čisto da vide kako izgleda jedno dežurstvo anestezijologa, kako izgleda operaciona sala van regulative, odnosno van klasičnog jednog dana koji traje od 8 do 14, znači da vide šta sve na dežurstvima mogu da vide. I uglavnom ta deca kasnije odluče da upišu ili urgentnu medicinu ili anesteziju. Ali u odnosu na ono kako je ranije bilo, veće je interesovanje sada za anesteziju. Svakako je vakum bio jako, jako veliki. Mislim da treba da prođe par godina i da se nastavi sa ovim trendom zapošljenja mladih ljudi kako bi se nadomestilo taj nedostatak. Da se vratimo na početak naše priče. Dakle, još jednom da kažemo, ovog vikenda kongres, jedan od 10, kažu, najvećih kongresa anestezijologa u svetu. I to, na sreću, jesmo postali pre svega velikim radom i ogromnim trudom vaše klinike i profesora Radmila Jankovića, i to sada jeste nešto čime niš treba da se hvali, definitivno, jel? Tako je. Mislim, ne samo Niš, mislim da je cela Srbija može da bude ponosna, zato što mi, kažem, okupljamo ove ljude iz inostranstva. Mnogo truda je uloženo i u ovaj simpozijum i u svaki prethodni. Jednostavno, profesor Janković je takav čovjek da uvijek ima neke nove ideje. Uvijek ga morate u stopu pratiti. On vam u dve reči kaže šta želi i vi sad morate da realizujete, odnosno shvatite šta je on zamislio. Ali jednostavno, to je čovjek koji posjeća svetske kongrese, koji na tim kongresima vidi kako se to radi na jednom evropskom i svetskom nivou i jednostavno želi da to donese kod nas. Tako da, par nekih kongresa prethodnih gde sam se videla sa kolegama iz čitave Srbije, naročito iz Beograda, onako, jedva čekaju da dođu i uglavnom kažu, ako trebamo da biramo između Niškog kongresa i nekog drugog, mi za sad biramo Niški. Mi osim tog naučnog dela imamo i jako, da kažem, dobar taj socijalni deo, odnosno druženje, i petak uveč i subota uveč, uvek tu bude jedan dobar provod. Stranci naročito uživaju našoj južnjačkoj hrani, iako nama to deluje onako malo čudno, nikad nisu probali naše specijalitete od mesa i to. Uglavnom su to predavači koji, ja mogu reći, 80% predavača se vraća. Znači, konstantno prihvataju pozive i konstantno uvek odlažu svoje obaveze koje imaju na svom poslu da bi došli u Niš. Tako da ovo jeste veliki događaj ne samo za grad Niš, nego i za čitavu Srbiju. Da. Hvala vam što ste danas bili sa nama. Meni je zaista bilo zadovoljstvo da pričamo o ovoj grani medicine. Imali smo u par navrata priliku da pričamo negde, ajde da kažem, i u vreme COVID-a i malo posle toga, ali prosto zaista je lepo čuti ovako iz prve ruke o iskustvima, poslu i svemu onome sa čime se vi svakodnevno susrećete na poslu. Ja se nadam da je i našim gledalcima bilo sve ovo zanimljivo. Držimo palčeve da sve ovog vikenda prođe onako kako ste isplanirali. Verujem da hoće, nemam nikakve sumnje u to. I vidimo se nekom drugom priliku. Vidimo se i hvala još jednom na pozivu. Da, hvala. Hvala i vama što ste i danas gledali našu emisiju. Mi se ponovo vidimo naravno sutra u 16:30. Doviđenja. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić. Dijagnostika i lečenje svih kategorija internističkih pacijenata od sada u još jednom novom objektu. Moderna intenzivna nega, nova ultrazvučna dijagnostika i ergometrija. Najsavremenija magnetna rezonanca za pravovremenu i preciznu dijagnostiku. Sistem specijalnih bolnica Dr. Đorić, sve na jednom mestu. Borova 14 018 571 596. Nemate rešenje kako da obezbedite vašu imovinu? Mi uvek imamo rešenje. Nifon Security.
savremeni tehnički sistemi, najsavremeniji monitoring centar, interventni timovi koji su uvek na pravo mestu u pravo vreme. Sinonim za bezbednost, Nifon Security. Mogućnosti. I izaberi novi telefon na rate. Uz neograničene soko tarife na popustu. MTS, tvoj svet. Pojačaj svoj box ili super plan paket. Uživaj u najjačem sportskom i ekskluzivnom filmskom i serijskom programu. Zašto me nisi nazva? Zašto? Jer je televizija sada 24 meseca bez naknade.